Myszy do lat nie mogliby można leczenia średnia do kinesku parka. Ćao ljudi, i da krenemo. Stigli smo, a sada da vidite kako izgleda i kineski park. Ajde. I stigli smo, šta da vam kažem, ovo je prelepo, ali ajdemo dalje da pogledamo šta sve ima. I evo, došli smo da pogledamo nešto što se samo vidi u Kini, na filmu možda, i naravno... A kao što vidite, ovo sve je sagrađeno pre nekih 20 godina, u čast tome pomirenja Rusije i Kine. Prosto prelepo, nemam reći. Ali naravno treba otići i dalje pogledati čuveni most ljubavi. Pa da pogledamo. I evo stigli smo do tog čuvenog mosta ljubavi, pa da pođemo da vidimo. Dalje, naravno, da vidimo šta sve još ima ovdje u parkiću. I došli smo do drugog dela jezera, odmah posle Mosta Ljubavi. Nažalost, fontani su isključili. Prelepo je, kao što možete da vidite. Naravno, da pođemo dalje. Svaka šetnja prija, pogotovo ovdje. Mir, tišina, prosto prelep. Imam predivan osjećaj. Kao što vidite, sve šljašti, sija. Kupam, ali nažalost zabranjeno kupanje. Došlo je vreme da se 5 minuta sedne, se odmori. O, milinčuga. Ovo, ljudi, nema cenu. Prosto ne ovom opišem. U centru grada, prelep i mir. Mala oaza, čisto da se pobegne od gradske gužve. Pet minuta odmora pa idemo dalje. I na
našao sam nešto zanimljivo. Na tablici piše vodopad. Hajdete da vidimo šta je to. Malo pre ste videli most ljubavi. A ovo je most tuge. Ovde se verovatno Kinezi bacaju kad ih ostave žene. A onako je ljubav, ovo je tuga. Koliko vidim, ovo su momak i devojka. Da li su u ljubavi ili su raskinuli, ne znam, da ih pitam. Idemo dalje. I evo, kao što vidite, došli smo do tog vodopada, ali nažalost ne radi, isključili su ga za večeras, gotovo. Šteta. I polako s ovim vodopadom završavamo druženje za danas. I naravno, kao i uvek, zapratite me i lajkujte.